Gost jutarnjeg programa kaže da smo na dobrom putu da napravimo srpski brend u građevinarstvu. A vi sada zamislite kuću koja nastaje u fabrici, a ne na gradilištu, koja čuva do 80% energije i koja košta oko 500 evra po kvadratu. Naime, patent za izgradnju ovakvih objekata potiče iz kompanije Quattro Houses i ja sad razgovaram sa autorom patenta Jovanom Nikolićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Odmah da krenemo od nagrade. Ovaj patent je dobio nagradu pre 3 godine. Jeste, 2010. 2011. Za šta? Nagrada je bila za... Kao najbolja tehnologija gradnje sa visokom energetskom efikasnošću. A šta je tu najbolje? O čemu mi zapravo govorimo? Pa govorimo o načinu gradnje. Znači, sistem je gradnje potpuno prefabrikovano. Faktički mi napravimo zgradu, kuću u fabrici. S tim što je u tim elementima postavljena takva izolacija da ona u bilo kom objektu donosi čak do 80% uštede električne energije. Poznato da je Srbija, recimo, jedan veliki rasipnik, zaista, ali ne zato što narod to tako hoće, nego to je bila neka tradicija gradnje u Srbiji. I to je, ne samo u Srbiji, to je bilo svugde u svetu. Međutim, sad se došlo do toga da su to ogromne uštede za samu državu, za sam narod, za same korisnike tih stambenih objekata, da su ogromne uštede kada se štedi energija. O čemu govorimo? Radi se o armiranom betonu, o panelima kada govorimo? Jeste, to su paneli, armirani beton je unutra, vrlo je čvrsta, jaka, sigurna gradnja, jer, nažalost, preživao sam jedan uragan u Americi koji mi... Tako ste i došli na ideju. Tako sam i došao na ideju, da napravimo nešto što je statično, jako, snažno, a da pritom bude zaista potpuno nešto novo. Mi smo napravili jednu malu revoluciju u građevini i mi dobijamo svakim danom, verujte mi, sve više i više potvrda ka tome. I to je upravo onaj moment gde mi sada hoćemo da napravimo jedan stari, da kažemo, srpski brend građevinarstva, ali stari u smislu kvaliteta. Kao što je nekada stara Jugoslavija pravila u građevini objekte izuzetno kvaliteta. Sada mi želimo da napravimo takav brend, da napravimo jedan novi građevinski brend koji nosi sobom ne samo ovaj kvalitet, nego nosi energetsku efikasnost. I sad mi pričamo o fabrici koje do duše još nema, ali kuća postoji napravljena od ovih panela. Gde se nalazi? Ona se nalazi u Zaklopači, faktički, blizu Grocke, na jednom idealnom mestu gde smo testirali i vreme gradnje, i uslove gradnje, i oblik gradnje samog objekta. Tako da na jednom mestu testirali smo sve. Taj objekat smo mi postavili na noge, da kažemo tako. Znači sve zidove, tavanice, kompletno sve za 7 dana. Za 7 dana? Koliko treba? 110 kvadrata. 110 kvadrata smo postavili za 7 dana, jeste. I završetak posle kuće, oni unutrašnji radovi, spoljni krovi, tako dalje, prilike to trajalo još neki 10-15 dana. A šta znači to da je cena kvadrata oko 500 evra? A da kažem, to je malo nezahvalno. Oko 500 evra, da li je gore, da li je dole, to su za stambene jedinice. A kad je kuća u pitanju, onda je to malo skuplje, jer jedan temelj, jedna infrastruktura se deli samo na jednu stambenu jedinicu. Dok je to u zgradi, deli se na više i samim tim je to jeftinije. Ali, s obzirom na cenu, za ovu cenu, šta se dobija, je kudi kamo mnogo kvalitetnije, stabilnije, ekonomski isplatljivije. Pa vi morate sa ovakvom gradnjom da štedite godišnje između 1000 i 2000 evra u uštedi energije za grejanje. I šta je onda sa tom fabrikom u Golubincima? Tamo bi trebalo da... Ona se priprema, sad se pripremaju svi oni papiri, znate, zakonom što ide, ali se već u toku projektovanje pripreme zemljišta za gradnju. Mi očekujemo da ćemo u avgustu mesecu krenuti sa pripremom zemljišta i zvanično da ne ide oko 1. septembra, kao i vaše gošće što ste pričali o deci, kad krenu u školu, da mi krenemo u gradnju fabrike. Otprilike taj termin gađamo i mislim da ćemo u tome uspeti. Naravno, moram da pohvalim opštinu Stara Pazova, zaista nam izlaze u susret, zaista pomažu u svemu i to je upravo jedan primer kako sam, kao ja, investitor, zaista s jednom opštinom zadovoljan i zato smo se odlučili tamo da gradimo. Zaista su fantastični. Hvala vam što ste došli u jutarnji program.